Hvala im na lepoj večeri, hvala navijačima na puno emocija, na puno emocija. Malo pre sam rekao, Marakani rođendan, isti dan i meni. I to kad se spoji u jedno, mnogo emocija je danas bilo. Se vratimo na utakmicu, mnogo dobra utakmica, ono što smo priželjkivali. Jedino što mogu da kažem je ta završnica. Mi smo napravili sigurno preko 10 zicera sa 5-6 metara na gol. Mislim da to moramo da rešavamo, da već u 15. minutu rezultat bude onakav kakav mi želimo. Ne možemo do 75. 80. minuta da ne mogu da kažem da se brinemo, ali ja bih izrotirao više da smo bili samo malkice efikasniji. Ništa drugo, idemo dalje. Izašli smo posle pauze, jedna dosta dobra utakmica posle reprezentativne pauze. Idemo dalje, sad ulazimo u dve utakmice koje su dosta jake, mnogo važne za ceo klub i za naše navijače i za nas same. 19-20 hiljada ljudi danas, ne znam, ja mogu samo da im se zahvalim, da ih pozovem u što većem broju da dođu, da nam pružaju podršku, da budu uz nas kao što su i uvek, da dođu još jači vetar da bude ovde na Marakani.